A ova utakmica je pokazala da iako rezultatski nije imala značaj, da je bila jako bitna za obe ekipe, da se kraj sezone završi pobedom. Nismo uspeli ni mi ni oni da pobedimo, ali mislim da smo publiku koja je došla u ovom velikom broju zaista obradovali dobrom igrom i smatram da smo opravdali epitet derbija i zaista se nadam da će ova ekipa Jugovića nastaviti ovako i želeo bih da se zahvalim još jedan put navijačima, svima ljudima iz uprave i sve i da kažem da sam proveo zaista ovde 11 lepih godina.